Zdravo, dragi ljudi! Postoji mnogo različitih recepata za napitke, kaše i jela od ovasa, a ja ću vam danas pokazati jedan koji se koristi za čišćenje jetre i koji se priprema vrlo jednostavno. Jetra je najodgovorniji organ za detoksikaciju organizma, zbog toga je važno da jetru redovno čistite od toksina. Zdrava jetra je neophodna za funkcionisanje imunog sistema i celog organizma. Namirnica koja je ključna za čišćenje jetre je ovas. Istraživanja pokazuju da ovas poboljšava metabolizam, smanjuje nivo šećera i holesterola u krvi, što pomaže u smanjenju opterećenja jetre. Korišćenje ovasa u cilju detoksikacije jetre nežno čisti ovaj organ, poboljšava funkcionisanje i pomaže da se brže oporavi. Za ovaj napitak vam je potrebno 100 g ovasa sa ljuskom i 1 litar vode. Ovas sam oprala i stavit ću ga u šerpu, zatim ću ga preliti sa 1 litrom vode. Sačekat ću da proključa i nakon toga potrebno je da vatra bude smanjena i da voda ključa 20 minuta. Skinut ću šerpu sa vatre i zatvorit ću posudu poklopcem i ostavit ću da se ohladi. Nakon toga sam dobijenu tečnost procedila. Ovaj napitak možete konzumirati 200 ml oko 3 do 4 puta dnevno. Ovaj tretman detoksikacije možete koristiti mesec dana. Ako vam se dopada video, obavezno me pratite, lajkujte i komentarišite. Veliki pozdrav do narednog videa!